Gusarsko blago. Deni pas se igra u svojoj gusarskoj jaspini. Evo Pepe i njenih prijatelja. Zdravo, Deni. Zdravo, društvo! Hoćete li da se igramo gusara? Da. Onda se maskirajte. Deni pas ima punu kutiju gusarske odeće. Oj, gusari. Imam kovčeg sa blagom. To je kutija od keksa. To je kovčeg sa blagom. Ali u toj kutiji ima keksa. Jel neko možda za keks? Da. Sada je kovčeg sa blagom. Hajde da pronađemo neko blago i stavimo ga unutra. Ura! Neko mora da ostane ovde i čuva gusarski brod. Ja ću da čuvam. Ako vidiš da neko dolazi, vikni, stani. Ko je to? Stani. Ko to ide? U redu? Idemo da tražimo blago. Ura! Deni pas voli da bude gusar. Ura! Svi vole da budu gusari. Ura! Mi smo gusari i more plovimo, a sada smo krenuli da blago nađemo. Deni je pronašao šišarku. Blago! Pepa je pronašla školjku. Blago! Suzi je pronašla parče kanapa. Blago! Fredi je pronašao oblutak. Blago! Ja ću malo da dremnem. Pedro uvek skida naočare pred spavanje. Hajde da se prikrademo Pedru. Da! Deni, Pepa, Suzi i Fredi se prikradaju Pedru. Bu! Oh, A! Zaspao si. da, izvinite. Sreća tvoja da smo mi dobri gusari. Mi imamo blago. O, baš lepo. Stavit ćemo blago u kovčeg. Sada ćemo da ga zakopamo. Da. A ja ću ostati da čuvam gusarski brod. U redu, gusare Pedro, ali ovaj put nemoj da zaspiš. Neću. Ura! Gusari su otišli da zakopaju blago. Preko brda iza malog žbuna. Hajde ovde da ga zakopamo. Kako ćemo znati gde je zakopano? Možemo da napravimo mapu. Preko brda, kod malog žbuna i X-om obeležimo mesto. X-om obeležimo mesto. Pedro je ponovo zaspao. Budan sam. Pedro, gde su ti naočare? Zdravo! Mama Poni je došla da odvede Pedra. Ko to ide? Tvoja mama, Pedro. Pedro ne vidi dobro bez naočara. Gde su ti naočare? Ne znam, mama. Kada si ih poslednji put imao? Kada smo stavili blago u kovčeg za blago. O, koji kovčeg? Onaj koji smo zakopali u bašti. Pedrove naočare su zakopane sa kovčegom. O, ne! Kako ćemo sada da ih nađemo? Mi smo napravili mapu. Mama Poni koristi Pepinu mapu da bi pronašla blago. Preko brda, kod žbuna i evo ga to mesto. Pronašli su blago. Moje naočare. Ura! Hvala vam. Mape su veoma korisne, pogotovo za pronalaženje naočara koje si slučajno zakopao.